Ono što je važno naglasiti jeste da ideja o rekonstrukciji bolnice nije vezana za koronu i to bi želeo da javnost zna, da je ta ideja potekla još pre par godina. Isto, u istom trenutku malte nekada je krenula ideja o izgradnji hitne pomoći. Izgradnjom ove bolnice, izgradnjom naše hitne pomoći u naselju Senjak, želimo da podignemo nivo zdravstvene usluge na još veći nivo, a izgradnjom otvorenog bazena želimo da preventivno delujemo na razne bolesti i zaista se nadam da ćemo do kraja ovog mandata u kome smo sada, govorim za lokalnu samoupravu, imati i novu rekonstrukciju, novu bolnicu, i prva i druga faza završena i naravno našu hitnu pomoć koja će pružiti novi vid zdravstvene zaštite, nadam se efikasni vid zdravstvene zaštite. Nije da mi sada nemamo dobar i efikasan sistem, ali uvek može da se radi bolje i nadam se da ćemo mi do toga istići. I naravno, ništa od ovog ne bi bilo da nemamo odličnu saradnju sa vladom Republike Srbije, za koju se nadam da će se nastaviti.